Евроспин е највеќа италијанска верига дисконтне продаје, с веќе од 900 трговски енотами тако во Италија, како и Република Словенија. Данес ту во ново место отпираме 40 трговина во Република Словенија и друго во ново место. Нова трговина бо мимо им дочим тер луѓем кои живеа во ближини принесла неко ново попестрито во тем делу места, ведно ниске цене, усак теден нове акциске цене, акциске производе и последично туди нова деловна места. Намрет за тој енота смо запослили 6 луѓи. Гледе само некај, гледе карактеристико нови трговини, приближно мери 950 квадратних метров продајне површине, градили смо ја приближно 5 месецов, располага па туди 74 паркирними простори. Обратовални час нове трговине бо од понеделка до суботе од 8 изјутре до 8 извечер. Евроспину се ведно трудимо за пријазно и квалитетно пострежбо, се туди у данашних тешких часих послушамо захтеве наших потрошников, зато за данашњо отворител понујемо велико штевило прехранбених тер непрехранбених артиклов, знижених туди до неваријетних 80%. За конец па лако речен да сам препричан да будо купци задоволни с нашо ново трговино, с нашо понудбо, тер да се будо к нам ради врачали.